Ćao, dobrodošli na kanal Kozmik Marija. Evo kao novogodišnji poklon svima vama koji pratite ovaj kanal, odlučila sam da danas pričam o tome kako da živimo život u harmoniji i koje su to greške, da shvatimo u stvari koje su to greške koje mi pravimo, pa nam život ne donosi neke željene rezultate. Kao novogodišnji poklon ja ću pokušati da vam objasnim takozvanu moju teoriju o kući sa 9 soba. Da bi shvatili šta je u stvari harmonija u životu, znači da svi delovi našeg života treba da funkcionišu harmonično, da li se radi o emotivnim vezama, da li se radi o novcu, da li se radi o karijeri, o poslu, da li se radi o mnogim drugim stvarima koje sačunjavaju život. Ljudi puno puta nesvesno, pridavajući pažnju nekim delovima života mnogo veću nego što zaslužuje, gube na kvalitetu života u nekim drugim segmentima koji su takođe potrebni da bi duša u stvari bila srećna. Ja sam tako sastavila ovu kuću od 9 soba i morat ću vam je objasniti onako detaljno da bi vi mogli posle kod kuće da vršite vašu analizu koja će vas sigurno dovesti do samospoznaje i koja će vam pomoći da vi jednostavno shvatite koji taj deo života vašega ste negde zapostavili i da vidite da to niko drugi nije kriv za to, nego da jednostavno energiju koju ste do sada usmeravali negde drugde, niste je usmeravali na to mesto na kojem ste želeli da vam se promena dogodi. Znači, čovekov život se ne sastoji samo od posla, samo od porodice, samo od ljubavnih veza i samo od ne znam ni ja čega. Znači, čovekov život bukvalno mora da bude jedan sklad i jedan pregršt raznih aktivnosti da bi mi bili ispunjeni. Koristit ću ovu dečiju tablu jer drugu nisam našla, tako da pokušat ću na takav način da vam objasnim. Inače je slatka, ali je dečija, no nije bitno, nama će poslužiti da bi mi objasnili veoma lepo ovaj deo koji želim da vam objasnim. Znači, šta ćemo da radimo? Uzet ćemo jedno parče papira i podelit ćemo ga na 9 kockica. To su tih naših takozvanih 9 soba. U te sobe ćemo polako smestiti određene stvari koje su nama potrebne u životu da bi mi bili srećni. I ajde da pođemo od prve stvari, to će biti porodica. Kada mislim na porodicu iz koje mi potičemo, ne novo ostvarena porodica u koju smo ušli brakom, nego porodica iz koje mi potičemo. Znači, tu su naše majke, očevi, braća, sestre, bake, deke i tako dalje. Zatim, možemo da pređemo na porodicu broj 2 ili drugačije neku našu emotivnu vezu sa partnerom. Znači, veza koju smo ostvarili sa nekom osobom i koju smo mi nekako sami svojim izborom stavili u taj naš neki drugi krug porodice. Zatim, sledeća stvar koja nam je takođe bitna, to je posao. Znači, u trećoj sobi će se nalaziti posao. Četvrta soba koju takođe ćemo napuniti će biti karijera. Znači, drugo je posao, a drugo je karijera. Posao je nešto što nam donosi način da mi obezbedimo neke osnovne stvari za naš život. Karijera je više povezana sa našom kreativnošću i sa našim istinskim željama za napredovanjem. Ne moraju da budu karijera uopšte ne mora da bude skoncentrisana na taj posao koji radimo. Znači, može da bude u totalno zasebnoj formi. Posle toga ćemo obavezno ubaciti zdravlje. U stvari, da bi bili zdravi, moramo da se bavimo sportom. Znači,
ubacit ćemo neku vrstu rekreacije u naš život. Ona nam je takođe potrebna da bi mi se osjećali lepo sa sobom, sa svojim telom i da bi svome telu na neki način pomogli da bude zdravo, da bude u formi. Zatim, sledeća stavka koju ćemo ovde staviti, to su prijatelji. Kao što vrlo dobro znate, bez prijatelja je život dosadan i onda se obraćamo psiholozima i psihijatrima. Znači, gledamo da imamo prijatelje sa kojima ćemo deliti naše emocije, naša iskustva i ostale stvari, tuge, a i radosti i tako dalje. Znači, prijatelji. Onda sledeća stavka koja nam je isto jako bitna da bi mi osetili da imamo život u ravnoteži, to je hobi. Bez hobija se ne može. Znači, hobi je jedna stavka koja je jako bitna za ljude. Puno puta ljudi svoje slobodno vreme koriste tako da bi samo pomagali drugima bez istinske potrebe da se zapitaju pa šta je to što ja volim. To uopšte nije bitno da li to ima neku materijalnu vrednost, da li to ima neku čak i duhovnu vrednost i to bitno je da je to hobi, da se ja dajem u nešto sa ljubavlju i ja to nešto volim pa zato to radim. Zatim, sledeća stavka to je meditacija ili tihovanje. Šta je ovo? To je potreba svake zdrave odrasle osobe da minimum pola sata do sat vremena dnevno provede sam sa sobom bez da se bavi nečim. Da se skoncentriše na svoje disanje, na svoje misli, da se opusti. Koliko god to delovalo nemoguće, ako krenete sa 20 minuta na dan, vremenom će vam se desiti da možete da povećate te minute i potrebno vam je negde od pola sata do sat vremena dnevno, znači da se skoncentrišete čisto i samo na disanje. Posle ćemo sve to razložiti pojedinačno, ovo je samo neki uvod u sve to, pa nadam se da ne idem prebrzo. I poslednja stavka je ništa ne raditi. Pitaćete se, pa kakve to veze ima? Pa jako je bitna stavka ništa ne raditi, jer konkretno meni je to bila jedna od težih lekcija na ovom spisku, jer jednostavno shvatila sam kad ništa ne radim osjećam se beskorisnom, osjećam se kao da ja nemam pravo ni da dišem ovaj vazduh koji postoji oko mene. Znači, jako je bitno ništa ne raditi. To ništa ne raditi, ja sam u početku kad sam ovu lekciju odrađivala, znači izlazila sam sa malim grabuljicama u baštu da okopavam čisto da bi nešto odradila, pa eto tako time sam ja zaslužila da postojim. Znači, ovo je moment kad mi trebamo sebi da dozvolimo najveće gluposti koje nam padnu na pamet da radimo. Znači, da li je to igranje igrica, da li je to gledanje nekih filmova, serija, nije bitno. Znači, bitno je samo da mi ništa ne radimo tog trenutka i da radi toga ne osjećamo osjećaj krivice. Znači, nije samo ništa ne raditi, nego i ne osjećati radi toga osjećaj krivice ili ništa ne radimo. Znači, ovu tablu ste videli, evo ja ću je približiti da je ne bi sve vreme držala, da bih mogla jedno po jedno da analiziram kako ćete koristiti u nastavku ovu tabelu i kako će ona vama pomoći da vi shvatite neke stvari za sebe. Ajde da vidimo sad jednu stavku da bi mogli da nastavimo ovu neku samospoznaju kroz ovih 9 soba. Porodica, šta ćemo da uradimo? Napisat ćemo u porodici sve članove koje mi smatramo porodicom, znači rekli smo da ovaj slučaj prve porodice koju smo naveli ima veze sa našom porodicom iz koje mi potičemo. Zapisat ćemo stvari za koje smo ponosni na te naše rođake, rodbine, roditelje, nije ni bitno. Podelit ćemo jedan papir na 2 dela i napisat ćemo sa desne strane stvari radi kojih smo ponosni na te rođake, roditelji, a sa leve njihove negativne osobine. Kad to završimo, nećemo više pažnje posvećivati tome, nego kasnije ću vam objasniti šta posle radite sa tim zapisanim informacijama sa strane ili sa kojom ćete se levom ili desnom stranom toga pozabaviti.
Zatim prelazimo na porodicu broj 2 ili što smo nazvali emotivne veze. Tu ćemo isto da razmislimo koje su to stvari koje nama prijaju, koje nam ne prijaju. Isto ćemo sa desne strane napisati sve pozitivno što imamo da kažemo za tu vezu ili za taj naš odnos, takođe sa leve strane sve negativno. Posao, isto ćemo uraditi, znači da se ne ponavljam, karijera, ali pre ovoga svega, pre nego što uđemo u tu toliko dubinsku, zaboravila sam da kažem, analizu, mi ćemo pokušati biti iskreni sa sobom i da shvatimo koliko često ulazimo u koju sobu i da li postoje sobe u koje uopšte ne ulazimo. I jako je bitno da shvatimo koliko često boravimo u sobama, jer puno puta se dešava, recimo kod ovog dela gde je posao, da ljudi provode 80% svoga vremena u ovoj sobi. Znači, njima nije dovoljno ovih 20% da oni provedu u ostalim sobama i jednostavno neki delovi njihovog života ne funkcionišu. Kako shvate da ne funkcionišu? Stvaraju se disbalansi. Ali šta je u stvari ovde jako bitno? Bitno je kad mi nekom delu posvećujemo 80%, recimo, svoje energije, taj deo radi nekih visokih duhovnih zakona ili zakona univerzuma počinje da se narušava i kvari do mogućnosti da ostanemo bez posla ili novca ili bilo čega, baš radi toga da bi bili naterani da uđemo i u ove ostale sobe. Ja ne znam koliko je ovo jasno, nadam se da vam je jasno i na način na koji sam vam ja objasnila ovo, da ćete moći nešto da shvatite, ali ako u slučaju da nešto vam nije jasno, možete slobodno poslati neka pitanja ili ako želite neki deo da vam ponovo objasnim, jer ja ne mogu sad baš puno vremena da posvetim svemu ovome, evo ovo je čisto onako da se vi informišete, da kažemo da uzmete prvi neki podsticaj da poradite na toj vašoj kući sa 9 soba. Posle dolazi ono što sam vam rekla, analiziranje, znači potpisivanje članova porodica njihovih pozitivnih i negativnih osobina, što smo rekli za veze, takođe za posao, šta je to što nam smeta, to ćemo opet na levu stranu uneti, a šta je ono što nam se sviđa na poslu. Za karijeru, ako ne postoji, moramo se zapitati u čemu smo mi to dobri, znači doći u kontakt sa svojim sopstvenom dušom i shvatiti u čemu smo mi to dobri. Možda nam idu jezici, možda nam ide ovo, možda nam ide ovo, možda smo totalno na pogrešnom mestu gde na poslu ne možemo nikako da se razvijamo kao duša, pa treba nekim drugim stvarima da se posvetimo. Sport. Ne mora da bude isključivo ja sad idem, ne znam, kao robot i svaki dan treniram i da se jednostavno brine o kretanju. Kretanje je bitno, jer kretanje je bitno i radi naših creva i naših drugih organa, i radi kondicije, i radi srca, i radi svega. Znači, bitno je da barem ako ništa drugo šetamo i da udišemo čist vazduh. Takođe, ovde šta je bitno? Bitno je ako idete u šetnju, pokušajte da je pretvorite u takozvanu duhovnu šetnju. Duhovnom šetnjom nazivam stvari kada ponavljam u sebi neke pozitivne afirmacije, skoncentrišem se na disanje i na druge ostale stvari i svakim korakom, bukvalno ono kao u filmu Kusturica, svakog dana u svakom pogledu sve više napredujem. Znači neke stvari koje će vam pomoći da vremenom prevaziđete, možete da govorite sebi svakim korakom ja sam sve bolje i bolje, svakim korakom kojim činim ja napredujem i već ćete vi pronaći šta je to vaš deo taj koji negde čuči i žali se na situaciju, a mi treba samo da mu pomognemo, da mu dodamo ruku, da on ustane i da bude dovoljno jak. Zatim, prijatelji. Prijatelji su isto jako bitna stavka u ovoj kući sa 9 soba. Isto tako ćemo sve svoje prijatelje navesti zajedno sa njihovim pozitivnim i negativnim osobinama, pa posle ću vam objasniti čemu će nam to služiti. I hobi. Hobi je jako bitan, znači on nam dozvoljava da naša duša bude kreativna, da ne zaboravi da je došla ovde kao božansko biće, da smo mi došli da stvaramo, a ne da se žalimo. Hobi mora postojati u životima svakog čoveka. Što se tiče mirovanja, moramo da odvojimo pola sata minimalno do sat vremena. Eto, to je neko vreme ili neki vremenski period koji je neophodan da bi mi bili zdravi duhovno, da sami sa sobom porazgovaramo, da neke stvari postavimo na svoje mesto ili da shvatimo nešto za sebe, da se pitamo
to nema nikakve veze sa da li smo poludeli, jer ćemo mi sad da se izdvojimo iz neke gomile i da odemo na stranu. Ne, to je čak šta više korisno i to je jedna vrsta leka u zamenu za kasnije neke lekove koje bi uzeli iz apoteke. I ništa ne raditi, rekla sam vam da je to jedna stavka koja je jako bitna, jer moramo da shvatimo da jednostavno kako smo obučeni ovde na zemlji, naše vrednovanje se odnosi samo na to da li smo postali neka ličnost cenjena u društvu ili imamo kuću veliku ili auto i koliko para imamo i na koliko smo putovanja išli. Znači, vrednosti su totalno iskrivljene i moramo da shvatimo da to nema nikakve veze sa našim istinskim bićem i sa nekim drugim stvarima. Kasnije, kada ste ovo sve ovako pošteno odradili, a ako ste uspeli da odradite, nemojte se žuriti, to ne mora da bude za jedan dan, u zavisnosti koliko je vaša duša spremna za celu tu neku vrstu podizanja energetskog i iskrenosti sa samima sobom, samospoznaje. Bitno je samo da shvatite ovde jednu stvar, da one stvari koje ste napisali na negativnu stranu, na njih ćete da obratite pažnju, takođe i na pozitivne. Pozitivne ćete vremenom prepoznati da su to karakteristike radi kojih cenite i sami sebe. Znači, a negativne stvari koje ste napisali ili kod prijatelja ili kod porodice vaše primarne, to jest iz one iz koje potičete, ili u vezi veze emotivne za osobu sa kojom ste u vezi. Znači, morate da vidite da te mane koje primećujete na ljudima, one su baš vaše stvari sa kojima treba onako da zasučete rukave i da se pozabavite i samim tim će vremenom vaši svi ti odnosi se popravljati. Jednostavno, neki ljudi koji su tu bili samo radi ogledanja vaših negativnih mana, oni će se verovatno povući iz vašeg života, ali ući će na ta vrata neki svetliji ljudi, neki ljudi puni neke druge vrste energije koji će takođe nositi poruke za vas. Eto, svima vama želim iz dubine duše svako dobro, mir u duši, puno ljubavi u srcu i u celom vašem biću. Nemojte zaboraviti da smo božanska bića, nemojte zaboraviti da smo mi deo Boga i da je Bog u nama, a ne izvan nas. I želim vam da ovi praznici koji dolaze, da ih provedete u sreći, zdravlju, veselju, da ne zaboravite da je radost jedna naša osobina koju smo svi negde duboko potisnuli u sebi zato što navodno imamo neke probleme, da se smejete, da grlite, da volite. Svako dobro. Ako vam se ovaj video svidao, šerujte ga, lajkujte ga i puno kozmičkih pozdrava i puno sreće, ljubavi i zdravlja u novoj godini. Hvala.